Imali smo veoma dug razgovor sa čelnici. We had a very long conversation in the locker room. Probao sam da na kraju ovo što se strašno neslano završilo po sve nas, da isprovociram da makar budu ljudi u ovom trenutku. I tried to at the end of this terrible story just to try to provoke my players to be people at the end. Međutim, ni u ovoj situaciji nisam uspio. Unfortunately, I didn't make it. Bilo je malo, malo pokušaja, jer to svodi na to da dva igrača pričaju. It was a little and it is all that two players are talking. Nema taktike. There is no tactic. Imaju odnosi. There? Odnosi. Relationships. Ti su odnosi doveli do ovoga da smo došli sve. Those relationships brought us at the place that we are here. Zato što now. Prvog dana priprema treba da odvajam svaki dan po pola sat ili sat za individualne razgovore i da ubijam egoiste u njima koji su. Since the first days of the preparations I have to take half or one hour to have individual conversations with all of them to try to kill the egoist in them. Samo iz tog razloga reprezentacija napravila ovaj rezultat koji napravila. This is the only reason why national team makes the result as it is. Budete imali priliku da pričati s igračima, pitajte ih za ovo što ja kažem. When you had an opportunity to talk with the players, ask them about what I'm talking now. Ja i dalje mislim da smo mi najbolja reprezentacija ovdje. I still think that we are the best team here. Košarkaški. In basketball way. Ljudski smo mnogo daleko. But in human we are very te odnose koje sam ja trebao da sređujem u toku ovih dva mjeseca, ja to u životu svom nisam vidio. And those relationships that I had to fix in last two months, I haven't seen it in my life. I rekao sam im sad u sačunici da ću da pričam ovako otvoreno. And I told them in the locker room that I will talk to you open as I am. Ono što sebi zameram. What I... Ali za razliku od njih ću da pođem od sebe. Sam im rekao, pogledaj se ogledalo malo. Pogledaj se ogledalo pa ako vidiš da si pošten prema sebi, onda je lako da pričaš. Ima ih mnogo nepoštenih. Mnogo. Many of them are unhonest and the difference between me and them is that I said to them, look to you in the mirror and I will start from myself. Moja greška, što ih nisam odmah otero na prve stvari koje sam vidio da su loše u timu. My mistake is that I didn't... What? Sorry. My mistake is that I didn't chase them from the first moment when I recognized the things that I'm talking now. Probao sam ljudski, najtopliji onako ljudski, da sa svima njima uspostavim kontakt. I tried on the most human way. Da im objasnim da je ovo reprezentacija zemlje, da od ovoga nema ništa svetije. To explain da ne postoji ništa svetije. To explain him that there is no anything that is more precious than your country. Da nemam način da ih kaznim. Ne postoji način da ih kaznim. Samo mogu da ih oteram iz reprezentacije. Ali oni su za razliku od nekih došli ovdje. Oni su želeli da igraju. Pa sam im na Kopaoniku rekao, kad smo prvi put se skupili 15 igrača, kad je Marko Jarić došao. Momci, hvala vam što ste ovdje, što trenirate dobro i što se ponašate dobro. To je bio taj period. Poslije toga, silazak s Kopaonika, bilo gdje da smo, u velikom gradu, ja moram da vodim računa, ko će dostane do 5 ujutro, ko će bude veći šmekir. Ko će bude šmeker? Da saznam posle 3 dana, da dođem u Novi Sad, da im kažem, momci, sad je završna faza. Nemojte dozvolite sebi da dođete u 12:01 minut. Ne zbog mene, iz mog ega, ne, nego to treba budete koncentrisani. A koncentracija je danas, ako pred ovu utakmicu, ja vama kažem, da igrač Boris Diu, broj 13, šutirao 22-4 penale na utakmice, 3. Znači, ne može da da gol čovjek iz penala. Napravi faul na njemu. Nemoj da ga pustiš. Jurimo da napravimo 2 zadnja faula za završetku utakmice. Pre toga ne postoji faul. Desna strana kad te prođe napravi faul. Nema šansi. Zbog čega nema šansi? Zašto nemaju koncentraciju? Zbog čega nemaju koncentraciju? Zbog ega njihovog. Zbog ega. Možda pričamo o taktici 7 dana. Kakva taktika? Kakva taktika? Ja mogu kaži sebe. Trener sam koji imam nešto iza sebe. Pitao sam njih šta oni imaju. Šta oni imaju sem par pojedinaca u reprezentaciji? Šta imaju oni? Šta su radili u životu? Šta su radili u životu? Ja treba se bavim taktikom. Ekipa koju smo dobili 27 razlike na turniru u Istanbulu. Šta su promenili? Promenili kao nije počeo Parker, jer velika sad to promjena u igri njihovoj.
Ali ne možeš da ih isprovociraš, ne možeš da ih kaže, evo izvolite gospodo, recite mi sad, šta vi meni zamerite? Nema odgovora. Nema odgovora. Nema, ne postoji odgovor. Da, i volio bi da dođu kod vas da kažu. Onda će biti da još nešto drugo nemaju, sve što nemaju ponos, jel? Pošto meni nisu smeli u lice da kažu. Ne smiju da kažu, ne smijete pogleda u oči da kažu. E, slušaj, Željko, ja tebi zameram to i to i to. Pa daj, mora biti da negdje ja u nečemu grešim. Mora biti, jel? Ali ne mogu da idem po ceo dan da smirujem. A znate danas u toku utakmice šta je bilo? Neće da trči igrač nazad, zato što mu jedan nije dodao loptu. A onda drugi kaže, ja mu kažem, pa majstore, šta je, uzmi odgovornost, igraj. Kako da igram kad mi četvorica priča što mu nisam dodao loptu? Ja se time bavim na utakmici. Time treba se bavim na utakmici. Ja pričam o tome, cela Evropa zna, Rebrača, Krstić, ne znam, Miličić, Tomašić nije nigro, ajde. Gurni loptu dole, gurni loptu dole. Koliko su nam primili loptu? Celu utakmicu od početka, gurni loptu dole. Napravi trovoga u napadu, da se prenese preko četvrtog. Ma kakav trovoga, nema šansi. Zbog njega, ja moram dan dva poena svoje. Ja moram dan. Koliko su nam lopti primili Krstić i Rebrača? Da li vi stvarno mislite da ja kao trener ne vidim da je tamo rešenje bilo, na primjer? Da li to neko normalno možda pomisli? Very difficult to translate, my friend. This is very difficult. Very difficult. Znači šta, da kažem nešto. Ova publika je čudo. Ja sam prvi dan rekao ono što sam rekao. I uvijek stojim. Rekao sam zbog njih, ne zbog sebe. Zbog igrača sam rekao da njih zaštiti. Zbog njih sam rekao da njih zaštitim. I kad sam izašao prvi dan, kad je opet jedan deo publike krenuo me zviždi, nisam imao problem. Ej, ne, meni to nije problem. Nemam nikakav problem. Da mi neko zviždi. Znam šta radim i kako radim. Ali su ljudi bili fenomenalni. Znači, publika i ovoliko hvala od strane Obradović Željka. Jer su večeras i kad smo izgubili, bilo je aplauz. Ali da li mislite da, koliko nas ima unutar reprezentacije ko ceni to? Koliko nas ima realno ljudi koji cenimo tu reprezentaciju? Danas razgovaram, ja ću budem otvoren, ceo život sam otvoren. Ono što sebi zameram, što od prvog dana nisam izašao pred vas da vam kažem šta je istina. Jer dosta više, ne mogu, nakupilo se meni. Ne mogu. Jer po ceo dan samo razmišljam o njima. Da njihovi ego smirim. Ej, majstore, pa stani, pa nemoj. Pazi na dodanu loptu, neću trčim nazad. Igram osminu finala, da idem u Beograd. Gdje znam da će bude 20.000 ljudi, gdje cijela zemlja me gleda. Ali ja neću potrčiti zato što mi ona nije dala loptu. A onda ovaj drugi kaže, ej, jebi ga, ja neću uzeti sad odgovoran zato što trojica mi kažu nisi mi dodao loptu ili dodaj mi loptu. Ovaj neće napraviti faul. Što nisi napravio faul? Ne znam. Ne znam što nisam napravio. Ne znaš, pa jebi kako ja da znam. Ako sam ti ponovio 50 puta, ako sam ti 50 puta rekao, jedan trening, jedan video, drugi video, treći video, četvrti video, trening jutros, detalj, ajmo odavde. Kako da igram? Ne vredi. Da su igrači u mom timu, kunevam se, nikad u životu mi nije bilo lakše da donesem odluku od dva igrača koji otpadaju. I imao sam još četvoricu u planu. Prvi put u životu, ne bi bilo žao. Jer kroz cele pripreme je bilo 7-8 ljudi koji su spremni, koji su želi da ginu. Kao što je to bilo ceo turnir ovdje. Znači ginu, greše, ali ginu. To je prvi preduslov. Prvi preduslov je da poštuješ ovo, da poštuješ sa igrača, da poštuješ ovo. Sad pravimo neke paralele s ostalim timovima. Šta da pravimo? Koje paralele? Koje paralele kako izađe na klupu? Treba da smirujem na 15 razlike, ej, zamisli, na 15 razlike protiv Letonije, treća četvrtina, zato što je jedan igrač izabrao drugog, a nije ovog. I oni dolaze na klupu i posvađaju se. Na 15 razlike, bre, ej, ljudi, bre. Na Bože, imali te, bre, da pitaš, čekajte, bre, ljudi, 15 razlike, vodimo, šta vam je, jedna lopta, dva poena. Pa nije dva poena, bre, njima je to je važnije. Jel imaju, ej, imaju, lepo kaže kapiten sad u slačionici. Ne, momci, vi imate vaše privatne novinare i menadžere. Ja ne znam sad ko veliča neke ljude ovdje. Vi to bolje znate od mene. Ja sam trener. Jer da sam odustao od nekih igrača koji imaju takozvana imena, da sam odustao, vjerojatno bi imao problem s vama. Vi bi okrivili Obradovića i rekli, pa šta, čekaj, šta hoće ovaj? Čekaj, bre, ovaj igrač igra onda, ovdje ili onda. Ja neću pričam priču o NBA ili NBA ili Europa. Meni su svi isti. Nisam pravio nikad razliku između toga. Meni igrač da je došao odavde ili odavde, sasvim je svejedno. Ali da su ti ljudi bili u mom klubu da ja radim, 24 sata ne bi završili kod mene. 24 sata, bilo bi hvala lepo, doviđenja. Hvala lepo, doviđenja. Ali ovo je reprezentacija i podrazumeva se kao došli su. Pa odvoji dva mjeseca. Odvoji dva mjeseca. Nemojte, majstori, da Željko Obradović razmišlja zbog čega smo izgubili utakmicu protiv Grčke u pripremnom periodu 19 razlike. Zato što je njih petorica do 5 ujutro bilo u diskoteci. Do 5 ujutro. Ali nemaju onu stvar
da izađu da kažu, kad sam pitao na sastanku, je, ja sam bio. Nemaju. Nemaju ni ponos, bre. Nemaju, neće kažu, ja sam bio. A onda ja razmišljam, čekaj, što su me Grci dobili 19 razlike? U mojoj sali, od 10.000 ljudi, 7.000 ljudi navijači Panathinaikosa. I ja se brukam. 6 godina dole radim. I stekao sam neko ime dole, jel? A onda treba saznam to posle 2 dana. Saznam slučajno što naravno radim u Atini i ne znam koliko ljudi me znaju i kaže, alo, Željko, jesi ti ludo? Šta je tebi pa? Ili su ti 4 do 5 sati ujutru? I mislite da, neko, da nekog od njih zanima to? I mislite da neko, na to što sam ja rekao, momci, pa to nije red. Njima je bio problem što je naš tim menadžer posle toga, gospodin Paspalj, teo da proveri ko je bio. Oni se naljutili što je čovjek teo da proveri ko je bio. Ej. I shvatate to. I ja s takvim ljudima radim. Koji da budeš? Ne znam, života mi nisam istraživo. Nisam istraživo života mi. Zašto nisam policajac, bre, ja sam trener. Ja sam trener, rekao sam 1000 puta, sad sam istračionice rekao. Ljudi, bre, svako od nas u ličnost ima tamnu stranu. Ja sam probao tu tamnu stranu da sklonim kod vas. Kod nekih to je nemoguće. Meni je žao što vam kaže, ja gledam u lice, to je nemoguće. To je nemoguće šta vi radite, kako se ponašate. Koje su vam stvari u životu važne? Svaki put, kad smo bili, ne znam koji, uzeo sam odgovornost. Hoću vezu odgovornost za onoga za koga znam da iskrvario, ko što ja krvarim. Sebi jedino to zameram. Znači jedino to zameram. Što sam trebao da reagujem, što sam trebao. Možda bi bilo to prvi presedan u istoriji košarke da sam ja ostao 10 igrača. Da me pitate to i da napravite budalu od mene. Rekli bi, ovaj nije normalan. Ovaj nije normalan, ali to bi bio tim. Makar bi bili tim. A ne da danas utakmica, ej, osmina finala. Ja moram da pravim petorku da vidim, da vodim računa ko s kim govori na terenu. Pa ko s kim ne govori? Pa pitajte njih, nemojte mene pitati, molim vas. Pa pitajte, daj oni jednom u životu nek izađu, nek kažu. Pitajte, to je od prvog dana. Od prvog dana. Pa znam koga da pitam. Mogu da imenu. Zašto sada niko nije došao na konferenciju za štampu? Zašto nije došao? Zato što Željko Obradović i prvi dan kad se izgubilo protiv Španije je došao jedini, jel tako? Uvijek kad se ide, šta očekujete da oni dođu? Šta će? Sad će da bude borba ko će više sebe da zaštiti. To će da bude borba sad među njima. Pošto Željko Rebrača prvi intervju kad je dao, šta je rekao? Ako budemo pobedili, sami sebe igraćemo dobro, tako? Da, on je rekao da je 90% spreman za vaš. Ne, ne pričam ja o Rebraču. Ovo se, ali najmanje procenta se odnosi na Rebraču. Skoro ništa. Ne pričam o njemu. Nego pričam šta je on rekao. Kao jedan iskusnih reprezentativaca. Šta je rekao? Da pobedimo sami sebe. Jesmo pobedili sami sebe? Pa nismo pobedili. Pošto je bilo i na turniru u Istanbulu. Kad smo 12 minuta utakmice izgubili za 26 razlike. Jedan sastanak kamer gledamo video. Važi, odnosi, kako ovo ono. Momci, Bodiroga, napravi sastanak, molim te, između vas, da ja ne budem tu prisutan. Pa je bila je neki sastanak, napravio se neka druga klima. Međutim, sad se priča, sad prvi put, sad reže jedan na drugog. Kasno, bato, kasno. Sramota i bruka. Treba izaći na ulicu, pogledati nekog oči. Ja ću izaći, nemam nikakav problem. Ko što gledam vas ovdje, došao sam. Nemam nikakav problem. Ja znam da sam radio pošteno, najpoštenije što mogu da radim. Najpoštenije. Ali problem s kim? To je problem. A nema boljih. Nema boljih, mi mislimo da su ovi čudo. Čudo su u nekom smislu, neki od njih, hvala Bogu, su napravili ono što su napravili, svaka im čast. Ali ovi neki koji tek dolaze, šta su napravili u životu? Šta su napravili? Šta su napravili? 5-0 dođe trening ujutro, ponovim akcije. Znači radiš akcije neke koje da dovedem 5 ljudi sa ulice, da im kažem, evo uradite ovako, oni će ponoviti. Čovjek ne može, ne zna gdje udara. Pa mu kažem, aj molim te, gledaj ovog ispred tebe, pošto je ista pozicija kojeg igraš kao ti. Aj samo pogledaj tu, na lep način. Znaš kako, to se završava u klubu. Izvoli, bato, izađi napolje, neće skidati sutra. A sljedeću utakmicu i sljedeću neće više biti u klubu. Ne znaš, 5-0 kretni, dodaj pas i protrči tamo, idi tamo. Ja na utakmici treba da dirigujemo, da, ej, pazi ovaj poziv, idi tamo, idi tamo, idi tamo. Promeni stranu. Zbog čega? Šta to znači? Nezainteresovanost, jedna opšta, nezainteresovanost. Samo mere da li će bude 2 poena, samo mere ko će zadnji da dođe na sastanak, da je bio veći šmeker, ko će zadnji da uđe u hotel na spavanje. I da ne pričam ove druge stvari, neću da neko sebe ponižava da pričam neke stvari. Jeste imali sličan problem na olimpijskim igrama? Na olimpijskim igrama? Ne, ne, nije bio. Ovog tipa problem nije bio. Ja mislim da se to vidi iz aviona. Kojih 7 igrača ili 8 bi su radili i kako su radili. Ja mislim da se to iz aviona. Da vas pitam, ne, nije tačno da je Tomašević je došao potpuno spreman i radio je i povredio se.
jutro pred utakmicu Španije. Znači, probleme koje je imao s kolenom je, su bili sanirani, igrao je turnir u Atini, došao je ovdje i radio na jednu na liniju. On je apsolutno drugu vrstu povrede imao. Znači, kad su već dva igrača odustala, on se probudio sa bolovima u leđima. Doktori su mi rekli da će probati injekcijama da to saniraju, mislim da nije bilo nekog prevelikog razloga da se mijenja i vjerujem sam, on je danas odradio dva treninga i bio bi vjerojatno spreman da krene. Koliko bi bio spreman? Šta sam trebao? Tomašević je večeras da ubacuje. Tomašević koji nije imao trening ni jedan. Kako da ga ubaci? A bolje i ovakav Tomašević. Bolje i ovakav Tomašević nego neki drugi. Makar sedi čovjek na klupi i bodri, makar zna šta znači reprezentacija i tako se i ponaša. Za razliku od nekih drugih. To su skandali, to su ljudi skandali. Ja to u svom životu nisam doživio. Ništa slično. Molim? Stalno pominjete drugi. 6-7 igrač ste rekli ostavili bi, pa imaju drugi koji ne valjaju. Pa koji su ti drugi? Koji su ti drugi? Pa pogledajte snimke utakmice. Gledate li utakmice? Gledate li, vidite li reakcije? Vidite li, neko me pita, kaže, koja je prva petorka reprezentacije? Prva petorka reprezentacije. Pa ljudi moji, to je da staviš i da sad kažeš čekaj s kim igramo. Kako igra ova reprezentacija Francuske? Igraju, imaju jednog visokog igrača, igraju četiri mala sve vrijeme. Znači, koje opredjeljenje treba bude? Šta trpiš? Šta trpiš? Jel imamo mi snagu na tim četvorkama? Jel ima Radmanović, jel ima Bodiroga, jel ima Gurović koji može odigrati to? Koji su zadaci bili? Koji su zadaci bili? Šta? Ali je problem što neko voli da da tri poena, neko voli da da, neko voli da igra odbranu, a nekoga ne zanima da igra odbranu. A neko se naljuti, a da li možda zamisliti da se neko naljuti, zašto nije primio loptu i neće da potrči na rezultatu plus 7 za nas. I ti primiš koš. Ja mu kažem, molim te, ma nek se nosi bre, nije mi dodao loptu. Hej, šta radim? Šta sad da izmijenim svih pet igrača? Koga da stavim da igram? Koga? Molim te, smiri se, molim pa guvati, molim te, hej, nema problema majstor, ajde idemo, ajmo ovo, nema problema. Ta je konverzacija. Molim? Da li ste znali za te odnosno? Naravno sam znao. Šta radim? Šta da izađem, tada kažem? Šta bi dobili time? Nego sve računaš da će se ujedine. Generacije, pa ja sam igrao košarku. I rekao sam njima, za razliku od nekih, nisam bio to ime igračko. Ali sam osvojio nešto kao igrač. Igrao sam u generacijama koji su igrači bili veći. Ali sam znao šta je moja uloga. Pa i mi smo bili isto, znaš, da izađemo, ali kad izađemo na parket ili na trening, onda je bilo, alo bre, sad ćemo treniramo. Sad ćemo poginemo jedan za drugim. Oni ne mogu se gledati očima. Ne mogu da se gledaju očima. To je mržnja koju osjeća jedan prema drugom. Mržnja, bre, mržnja. Znate šta znači reći mržnja? Mrze se ljudi. I onda ti treba da ideš, da iskupiš, da kažeš, majstore, dođe čovjek kod mene, šta hoće? Normalno neće pričati o sebi, nego će pričati o drugom. Ne možeš drugom da pričaš, samo taj drugi mora bude prisutan. Tačno? E pa nije tačno, žalost. Nego niko od njih nije došao da kaže, e slušaj, čini mi se ja imam problem u odbrani. Ajde da pođem dobro, nego ja nemam loptu u napadu. Ne dodaj mi loptu. Ko ti ne da loptu? Onaj tamo. E čak njega zovnemo. Kad dođe taj drugi, neće kaže to. Neće kaže, bre, ljudi. Nema. To je karakterna osobina. Poštenje, bre, gledaš nekog. Skromnost. Rekao sam iz točionici. Probajte malo skromnosti da imate u životu. Malo. To je vrlina ljudska. Bre. Malo da imaš skromnosti. Malo poštenje, čestitoš. Ma koje rezove, bre? Šta, pa da li mislite stvarno da ću ja da nastavim da radim ovaj posao? Posle dva neuspeha koje sam imao. Pa šta nastavim? Šta, da idem, da završim u ludnici? Da završim u ludnici? Ovo je za hospitalizaciju u stanju koje se ja nalazim sad. Ja kažu ljudi nas binije, bre. Ja da mogu sad ne znam šta bi radio od sebe. Uložio sam dve godine života, nikad u životu veću ambiciju nisam imao. Igraš u tvoje zemlje evropsko prvenstvo. U moje zemlje igram i da doživim ovo što sam doživio. A mogu da izađem na tablu tamo da im pokažem, ovako trebalo bi malo duže, da im pokažem šta sam ja osvojio, šta su oni osvojili, neki od njih. I ne sumnjam u sebe da ću i dalje do sve. Ne sumnjam. Gde bude tamo, pošto imamo stručne savjete i tako dalje, pošto ja sve mislim da sam ozbiljan čovjek, ja sam vam dosta toga rekao i izašlo iz mene i nemam nikakav problem. Ja sam rekao igračima da ću sve ovo da kažem. Rekao sam da ću sve ovo da kažem. I pitao sam njih unutra, izvolite momci nek mi kažu neko nešto. Pa sam onda pitao, jeli, 1, 2, 3, sada ne idem, pošto su i oni, jel, pa nekima je, možeš misliti, palo teško sve, jel? Ne, neki, ne, yes, just a second, please. Just a second. Whatever you want, after, no problem.
You will have translation in quotes all in press center after the press conference. So all in Serbian, please, it's emotion. Thank you. Pitao sam, je li majstore, jesam ja u pravu, šta ti misliš? Ali molim te, reci mi, nema veze, završeno, mi nećemo sarađujemo više. Nema saradnje više. Kraj je, reci mi, šta misliš, jesam ja u pravu? U pravu si, nas su odnosi. S i nastavak, jel, da ne pominjem reč. Gospodin Obradović, zaista pitanje. Red je prema ljudima, 23-4 čovjek u reprezentaciji igrača koja su zaista pružali, borili se, ginuli kao što vi kažete. Pa red je prema njima da kažete koji su ti ljudi. Sve se vidi... Zaista, vidjeli smo dosta nedostataka, ali ipak to vi znate. Znamo koji su to ljudi koji su zaista prošli i borili se za igrača. Mislim da bi to bilo red... Pitajte igrače. Pitajte igrače, ja bih volio da oni kažu. Pa nađite igrače, idite u hotel, neće li da pobegnu sad, idite u hotel. Pa nema, pa prvo valjda su toliko, da vas pitam nešto, pa valjda su toliko ljudi da ako se desilo što se desilo, ajde vidimo ko će od njih izaći da priča. Ali ako mi izaći da priča, mi nećemo znati o kome. Pa, a zbog čega neće izaći da priča? Hoćete da stavite tu sutra novine, ovaj nije izašao priča. Što se kriju? Što se kriju? Ne interesuje šta igrači misle, nas interesuje šta vi mislite, ko su igrači koji su kod vas bili. Da vam kažem, gospodine. Članovi mog stručnog štaba, evo pojavio se Žarko. Danas razgovaramo. Šta ćemo da radimo u slučaju da pobedimo? Pretpostavlja se, jel? Svi. Ja kad sačekam da dodiram utakmicu. Treba da idemo, hoćemo li da idemo u Beograd ili da ostanemo u Novom Sadu? I za jedno i za drugo ima rezona, jel? Tim posle utakmice da ostane lepo na večer, ja se naspava sutra ujutru. Drugi rezon je bio. I onako ne mogu da spava, ja stićemo u 2 sata u Beograd, pa ćemo ono. Ceo stručni štab, ne u Beograd. Što ne u Beograd? Doviđenja. Beograd. Čekam te ljudi, kako da izađu u Beogradu? Pa imat ćemo utakmicu četvrtfinala. Ej, 3 dana još života. Ne znam, ajde zagovorimo posle utakmice, razmislit ćemo ovo. O čemu mi da pričamo? O čemu pričamo 7 ljudi koji su dan i noć sa mnom? I svi isto misle. Možda je bolje da ostavim Novom Sadu. Zbog koga? Zbog čega? Što ja treba budem? Ja treba budem policajac. Treba budem policajac ili ja ili Žarko Paspalj ili Šakota ili Minić ili ne znam ko. Da budemo policajci da kažemo da stanemo dole na vrati i da gledamo što se događa. I šta? Šta sam trebao da se desilo to u Grčkoj? Jesam trebao da oteram petoricu? Šta bi mi rekli? Ja sad pretpostavljam koja su petorica bila, jel? Pretpostavljam. Pošto imaju, oni su svi mali klanovi, jel? Mali klanovi. Svak priča ovako, svak priča onako. I šta bi se desilo? Ja lepo kažem hvala, doviđenja. Ja bi bio obožavan čovjek, vjerovatno ovdje. Ili bi rekli, pa jebi ga, evo sad ćemo puknemo, sad ćemo budemo isti ovako. Pa bolje smo ostali sa tih 8 i ovo ovako se desilo, nego ovako. Jer ja ću imati moje predloge. Ako neko bude treba slušati, ne vjerujem da će slušati, sad nema veze. Sad nema više nikakve veze. Ozbiljni smo ljudi, ja sam radio s ozbiljnim ljudima, vidjet ćemo reakcije i nema veze. Ali u svakom slučaju probat ću da objasnim da sve o svakom pojedincu koji igra za reprezentaciju ostavim u savezu, da imaju. O svakom, napismeno. A to je nešto ja ne mogu ovdje kažem. Ipak nismo toliko nizak nivo, jel? Nema smisla. Ja sam rekao moje mišljenje. Ja mislim da u ove 2 godine praksu koju smo imali, a to sam zaboravio da kažem, ja sam potrošio 1 mjesec pre početka iskupljenja, 1 mjesec nisam ispuštao telefon iz ruke. To je izgledalo kao da je moja privatna reprezentacija. Znači, molio sam ih. Mnogo njih molio. Svaki imao onaj treći, četiri razlog. Zbog čega? Čekaju da vide kako će onaj drugi da reaguje. Čekaju da vide. Jer on je važniji. Daj da, ako onaj kaže ja pristajem, ja ću sačekam još 7 dana, jer ipak ja sam taj. Ja ću sačekam još 7 dana. Znači, kao da je privatna reprezentacija Željka Obradovića ili Žarka Paspalja. Jer smo išli u toku godine i Paspalj, i Šakota, i Peđa Bojić. Išli su kod svih koji mogu da igraju za reprezentaciju, da mole i da pitaju, sve je bilo u redu. Kako dođe vreme za pripreme, jedan ima ovaj razlog, jedan ima ovaj razlog, treći ima ovaj razlog. Znači, kad me pitate budućnost, prvo, treba raščistiti na direktno pitanje, da li želiš da igraš za reprezentaciju, želim. Ako želiš, onda si u uslovima u kojima moraš da budeš kad igraš za reprezentaciju. Znači, moraš da dođeš na ručak u 9. Doručak na 9. Ne zbog mene, trenera ili nekog drugog, nego zato što nas 20 siđe na doručak. A ti ne možeš zabereš da ne siđeš zato što si pobjegao iz hotela i ostao si 7 ujutru i onda dođeš i treba neko da te budi, a taj neko je iz stručnog štaba i ne možeš te probudi. Zbog čega? Pa nisi naspavao. I onda ideš po ladan tuš kao šator da dođeš na trening. Kad dođeš na trening, šta radiš na treningu? Znači moraš da prihvatiš uslove koje su u reprezentaciji. Jel?
ako prihvatiš, ili bolje nemoj da prihvatiš. Pa daj da vidimo, verovatno će imati neki igrači mladi i onda da prestanemo da pričamo zlato, zlato, zlato. Ja sam pričao i želeo zlato, najviše na svetu. Zašto smo igrali ovde i što sam verovao da možemo da napravimo. Međutim, kako su pripreme odmicale, ja sam to video, naravno, sad ja kao treba kažem, posle turnira, sad ću da kažem, nije više zlato. Ako uspemo da izregulišemo odnose, opet možda bude. Jer sam takvu atmosferu treba praviti. Ili je možda bolja ova atmosfera koja je bila napravljena. Kakva god je. Mislim da bi bilo poštenije da ste izašli pre priprema sa tim da ste pozivali mjesec dana, bar prema naciji. Jer 8 miliona... Da vam kažem, gospodine, imam poruke u telefonu mobilu. Poruke još uvek čuvam. Još uvek čuvam poruke koje su mi pojedini igrači slali. Mene je sramota bilo. Meni slali. Poruke u vezi toga da li će da igraju, da li neće da igraju. Sramota me. Ja njima pojedinima mogu da budem otac. Otac mogu da im budem. Poruke koje su mene sramota, mogu bi sad se crveniti. Ali sve u interesu toga. Ajmo, nema problema, ajmo. Znači greška, to je najveća greška, jer sam uvek u životu bio najdirektniji. Moja najveća greška, to sam i njima rekao. Trebao sam da izađem od prvog dana, da kažem kakvi ste ljudi, na prvi konflikt, posle turnira u Podgorici. Posle turnira koji je fenomenalno igran, jel, sa velikim entuzijazmom i tako dalje, dođe čovjek i kaže, slušaj, ja ovako ne mogu, ali nije to samo moje mišljenje, to je mišljenje još 2-3 igrača, ovaj me jednom preskočio na utakmici. Ovaj me jednom preskočio, onda ajmo razgovor s njim, ajmo razgovor s drugim. Nećemo pričati o njemu, ajde zovnemo tu trojicu. Znači, šta se radi? Pošto svako od njih ima prijatelja najboljih, jel? I svako od njih ti prijatelji, pošto ja imam prijatelja, naravno, dođu i kaže, majstore, ma ti si najbolji, onaj ludak, neće te stavljati igraš. Onda onaj drugi, pa majstore, šta ti je, kako onaj, pogledaj malo snimak, jesi vidio koliko te puta preskočio? I kreće, crv, trči, pričaj, ovo ono, tim, ajmo, tamo. Zna se bre ko je nosilac igra u ovoj reprezentaciji, ko je trebao da nosi vodu i da radi neke stvari. Šta to vredi, šta? Prema njima, jer ja imam autoritet i kao čovjek, kao trener. Jel? Da ja nisam ovo što jesam i da nisam napravio, oni bi vratno krenuli da pričaju neke stvari loše o meni. Pošto nemaju argumente, kako da pričaju? Šta će da kažu? Šta da kažu? Ja bih voleo to, ja sam im rekao večeras. Imali smo sastanke da pričamo svi. Šta radim? Pričali smo nešto, on i ja smo igrali godinama zajedno. Naravno, ne poredim sebe sa Žarkom koji je bio 1000 puta bolji igrač od mene. Ali ja sam bio deo tog tima. Što, jel treba ja da se zatvorim u sobu posle utakmice Španiju kad prolazim sljedeći dan i pričam s jednim igračem nešto, a vidim drugog igrača koji 24 sata ne progovara, ovako, a mene srce boli, pa odem u sobu, isplačem se. Svega mi na svetu, isplačem se. Zbog tog igrača, pa ga uhvatim i kažem, alo bre majstore, ti si lider ovog tima. Nemoj bre, mora se ponašaš kao čovjek, bre, budi muškarac, digni glavu. Do čega? U 45. Meni to nije sramota da kažem, javno. Nije me sramota. Imam emociju, jer ovo mi je najsvetije, sve ostalo mi je mnogo manje važno bilo. A pitao sam ih to za tu epizodu, pitao sam je li tačno? Kaže, jeste tačno. Pa jebi. Pomozi, znaš, pomozi onome kome je teško. Nemoj da ga guraš u rupu, dodaj mu ruku, ali jebi ga. Pa što očekuje da se vidi vaše? Šta očekuje? Ne znam, nek moj Bog u pomoći. Nego, pošto vjerojatno ne možeš gore od ovoga, šta? Od ovoga ne možeš gore. Ja moje ideje ću, rekao sam, preneti. Moje ideje ću preneti. Prvo, oni su, velika većina njih je bila motivisana da dođe zato što je Evropsko prvenstvo u Beogradu. Jel su mislili, da, malo Beograd, tu ću sad se družio, malo izlazi, malo ovo ono, imamo kvalitet, nema problema, gurat ćemo, zlatna medalja, slikanje, ovo ono, doviđenje, jel? E sad sljedeće godine ide ovo u Japanu, vidjet ćete koliko će njih da se odazove. Vidjet ćete koliko će njih da se odazove. Molim? Ne, ja se ne bi vraćao na Stojaković. Stojaković je nebitan u ovoj priči uopšte. Stojaković je, ja sam to pričao, ne bi se vraćao na njega. Sve najbolje mu želim i nema nikakvih razloga da se vraćamo na Stojaković. Nema nikakvih razloga da se vraćamo. Nije to, čak i da je ovdje fale recimo dva igrača, tako? Realno u ovoj reprezentaciji fale dva igrača koje vrede i koji bi mogli da budu u reprezentaciji. Stojaković i Vujanić. Jel ima još neko? Evo ja vas pitam. Da li ima još neko koji mogu da bude u reprezentaciji?
Je postoji još neki igrač? Ne postoji. Znači to je najbolje što imamo. Šta to vredi što je najbolje što imamo kad oni imaju takve odnose? Šta to vredi? Nema pokušaj bre ljudski za saradnju. Pokušaj ljudski. Na 15 razlike se svađaju oko lopte dodane ili nedodane. Pa da ja završim, normalno, to je to posto. Ja još probam da ih smirim na klupi. Ne mogu da ih smirim. Pa ajde ovo. I neću sad da ajde atmosfera dobila se dve utakmice, pa pred ovu utakmicu da insistiram nego odem pa pojedinačno obavim razgovor. A svako od njih kad obaviš pojedinačno razgovor, on kaže jeste u pravu si. U pravu si, ma ne znaš šta mi je bilo ono. I tako 20 puta. Tako, znači nema pomer, nema pomak jedan, nema, ne može se pomeriti. Nije to autoritet, to nema vaspitanje. Kakav autoritet? To nema veze više sa autoritetom. Pa neki su igrači slušali da koji su mi igrači slušali? A koji su mi igrači slušali? Slušaju mi ovi sad što radim u Grčkoj. Slušaju. Ja imam 8 igrača po reprezentacijama. 8 iz Panathinaikosa. Pogledajte malo kako igraju. Znaš, drugačije je kad radiš nekim godinu dana, dve i pet, da ne pričam šest. A s nekim kad radiš mjesec i po dana. Koji dođe sa idejom da je čudo prirode. Da je čudo od igrača. A to čudo od igrača se svede da mu daš dve informacije i da je to kolaps u glavi. Sa dve informacije. Nisi to u životu nije dešavalo. Alo, treba da uradiš ovo na terenu, to je to. Nema, ma nema šanse da se seti. Nema šanse. Palac dole, palac, šta beše palac? Ma nema šanse. Nema teba. To kad gledaš, to ja uzmem kasetu i posle toga pogledam, ja kažem, mene bude sramota samog sebe. Kad neko dovu da uzme gledao, kaže, ovaj trener ništa ne radi. Sudaraju, bre, udaraju to. I onda dođe, stani, pani. Kad dođe, pošto veliki igrači imaju, jel, šta treba da imaju, onda uzme. Jesmo mi večeras imali priliku da dobijemo utakmicu? Jesmo imali priliku? Jesmo čak i našli neka rešenja za otvorene šuteve? Nismo ih ubacili. Pa smo imali situaciju da damo lako šut u kontranapadu, pa nismo. Pa je bilo i suđenje, na kraju krajeva, jel? Bilo je suđenje koje, kao da smo igrali, ne znam, ne znam gde. Jel onaj faul napadu koji su igrali Rebrači, faul? Kriterijum suđenja na evropskom prvenstvu je non stop bio na onakvu situaciju ustan igran. Čovjek je svirao najvažniji faul Rebrači ispod koša. Ali, mislim, nemoj sad se vraćamo na to. Ta utakmica je, francuska je utakmica u normalnim uslovima, ali najnormalnija igra. Najnormalnija, ništa pretjerano, 20 razlika. To je smiješno. I bilo je 14, ali na 14 neće se napraviti faul. Mi smo završili prvu četvrtinu sa tri penala. Tri penala, nismo napravili četvrti faul, primili smo 18 poena. Ne, možda klupa nije rekla to. Možda nismo pripremili. Možda, ali treba neko napraviti faul, znaš. Treba, ko što je bilo protiv Španije, Navarro, mi kažemo, pripravam utakmicu Navarro. Ne možda da, koš imaš 4 faula, odvoj faul. Čovjek nam da od valjda prvih 18 poena 15. I onda priča o što smo izgubili utakmicu. A u napadu kreće. Ajmo, juriš. Juriš pa doza pameti. Da moraš da zoveš igrači. Na poluvremenu im kažem, alo bre ljudi, nemoj dajete bre visokim igračima da rešavaju u fazi kontranapada. Ja im u životu nikad nisam dodao loptu, niti ću joj dodam. Ne verujem. Ja sam playmaker, ja ću da znam šta mi je trener rekao. Izvolite, ajmo da odigramo. Šta treba da uradimo? Pustimo loptu Rebraču ili Krstiću. Da napadnemo tamo gde smo jači, 1-1. Kraj priče. Rigado igra 4 faula. Koliko igrao vremena 4 faula? 6 minuta, pa nema šansi. Zato što je neko drugi sujetan, što ja zovem za toga. Što ja zovem taj napad, Bože dragi, što zovem taj napad, nema veze. Nema priče, kraja. U svakom slučaju, još jednom, hvala ljudima ovde. Izvinjavam se svim ljudima koji znam da su bili uz nas. Mnogo mi je teško i kao čovjeku i kao treneru. Dao sam sve od sebe. Žao mi je ovih ljudi iz stručnog štaba koji su radili sa mnom kao crnci, što kaže, i pojedinih igrača. Mnogo mi je žao. Ovi ostali, pošto sam uvijek govorio, najviše volim moje igrače i sve sam uradio da ih zaštitim. Ovo je izašlo iz mene, mislim da je došlo vrijeme da se kaže prava istina. To sam i njima rekao da ću reći. Sad očekujem da će biti reakcija, nek izvole, kad budu krenuli, što vi pitate imena, kad budu krenuli da prozivaju, ako neko od njih, pošto nisu imali hrabrosti meni da kažu lice, nek izvole, sad ne krenu, a ja ću onda odgovorim, svakom od njih. Svako ću odgovorim, do detalja. Nema nikakvih problema. Meni, najmirnija. Najmirnija, jedino, opet vam ponavljam, jedino što sam trebao da slonim neke ranije. Znači, na prvi bezobrazlog koji je bio, da izađem i da kažem doviđenje. Imao bi problem, ali mislim da bi samo iz tog razloga,
Samo taj nemir imam. Inače, što tiče spremanja ekipe, ne znam, taktike, o tome neću pričam. Znači, sve do detalja što sam mogu kao trener da uradim, sam uradio. Sa stručnim štabom. Kaže, čega selektor? Samo zvanično. Nema, mislim, ja sam rekao kad sam se dogovarao s ovim ljudima, prvo, i ta priča, pre dve godine, pošto znam da će krenu priče, niko apsolutno nije hteo da uzme reprezentaciju. Znači, niko. Ja sam došao na sastanak stručnog saveta gde su bile neke druge ideje. I zamoljen sam od predsjednika saveza i ljudi koji su bili, Željko, neće niko, molim te razmisli. Ja sam tražio 15 dana da se vratim, sećate se toga svi, u Atinu, moj predsjednik kaže, nema problema. Znači, nije mi padalo na pamet. Posle 15 dana sam rekao, ajde, nema problema. Nema. Najbolji prijatelji su govorili, ti si budala. I na kraju sam ispod budala. Evidentno sam ispod budala. Jer sam sve uradio i doživio sam ovo što sam doživio. Doživio sam. Sad će vjerojatno i drugi da se javljaju sa pričama raznoraznim. Ali dobro. Prema sebi sam čist, ako me pita. Znači, nemam nikakav problem. Nemam stvarno nikakav problem. Sam sa sobom. Molim? Šta da ili ne? Pa evo me ovdje, treba vjerojatno da razgovaram s ljudima i savjez da im kaže hvala lepo. Šta? Šta da nastavim? Koju priču nastavim? S kim da nastavim? Dame i gospodo, ovim je završena press konferencija. Hvala lepo.